Pozdrav YouTuber, evo nas ponovo u još jedan tutorial. U ovom tutorialu nastavljamo preživljavanje. Pa, pošto ovdje nemam hrane, ali nisam mnogo ni gladan, ovdje imam farmu. Što mi je ovo sve žuto? Onda vidim da li ovdje nema ovo. Dobro. A dobili smo još dva semena. Još dva semena. Dva. E sada kada smo to uradili, uzmemo ovo i staviti tu. Ovo će nam trebati seme. Tu. Ovako. Oh my god. Dobro, kad smo napravili ovo, to je sasvim dobro. Ja ne bi više ništa pravio, mi sam možda ogradu da bi mi to ogradili. To mogu i odmah da uradim. Evo ovako. Ne znam da li ste vi uopšte čuli moje ime. Ja sam Andrija. Andrija Mladenović. Dobro. Ne znam da li ovo da produžim do ovdje i ovo do ovdje. Imamo. Što kad imam, što da ne trošim, a? Dobro. Ovo ćemo uspjeti da napravimo, ne znam da li će drugo da uspijemo, ali još malo će drveta ti pečemo, sve bi uspjeli isto. Ovo ćemo... Ja nisam vidio. Nazad sam gledao i nisam vidio. Creepera. Nije creeper, kome je ovdje? Jao, kad ću da kupim sve moje stvari?
3 ovce. Da bi napravio krevet i da spavam već. Jo! Nemoj me streljati, molim te da ću ti išta. Da ću ti šipak. Jeee. Povjeramo čovjek. Ono ga džura. Slobodno. Neka me može da ne streli. Idemo malo da pojurimo drveće. Pošto mislim, ali ja sekira, mislim ne pokupio to. Ima li ovdje? Drveće, evo. Onda je kamen. Nema. Kuća drv. Stavi. Tako. Dođi, dame, dođi. Izvedam polako. Treba se nešto prekira. Pa ako ti izgore pa ti ne iznenađuješ. Dođi, ti. Da. Imamo jednu drvenu sekiru. Ne bi škodila. Malo isečemo. Šta je ovo svo vreme me ubija? Gdje sam bio se? Evo. Nisam. Šta je to puk? Neko me gađa TNT mašinu. Neko me stinga. Ne mogu. Dobro je mi to sve. Kako mogu ovo dodati? Sad će da me napadne pal. Dođi smrtiku ću se dio. To mi da nema mač. Dođi se ubijem. I pao, ako ti je. Nemaš mrežu. Glup. Tu. Sad ja imam već. Eto tu je moj mač. Gdje mi je sekira? Evo. A niko ne može mi puka. Ja mislim da imamo otprilike dosta. Prošli put smo imali 10 ili 11, 14, ne znam. Ne, nemam. Treba mi stati 2.